Gangster, Good Gangster, znači nevjerovatno. Samo običan čovjek, zemlje će desi, zemlje će da vreće. Kako je to rekao, zašto je to rekao, čak isto mi kada kanio. Bajeviću, šta znači ovo, šta znači ono, pričamo o tome. Prosim, gledaš kod ankete, ono ovo više vrlo cijemo na sajtu, nego pa, pa veruj mi, et, imaš da je hoćeš i koliko hoćeš. To sam pokazio kada je hiljada puta, et. Nema ništa šolje, nema ništa prazne šolje, prijatelju, prazne šolje opet, nema ništa šolje, et. Ima čaj samo, prijatelj, nemam ništa, et. Nemam kašiku, nemam ništa, čak i stan je drži vodu, dobro. Samo češ, ajde, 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 et. Samo češ, ajde, prijatelju. I jedan stream sa svim porazima nikad, nigde viđeno, brate. Pazi, G5, brate. Pazi, G5, sunce ti poljubim, G5, čovjek odigra, dobro, podvoj, ako se ne dogovorimo, et. Čudo neviđeno šta rade ovi ljudi, pazi da ti deki kaže, čudo neviđeno, zvečak ključe stilo, ne mora se većinom pitan, ne sam sve mišljeno, nema koji uče šah, u zringlu i onda, eti. Pa nikom ništa, prijatelj, nek svako uči kako zna i ume, eti. Izvini, prijatelj, mogu da ti kažem nešto kao čovek čoveku, neka prijatelju svako uči kako zna i ume, brate, da smo se složili, eti. Prijatelju, ovdje će si mnogo brzo, da baciš u kantu za djubre, eti. Tu pojedem, prijatelj, baciš tu kantu, eti. Au, brate, kakva pozicija, sunce ti poljubim. Au, brate, kakva pozicija, et. Au, prijatelju, kakva pozicija, više što kolo ste, dobro. Bićina mora ovdje, će obojca stojiti kao puljine paprike. Pa dobro, može vidjeti samo na mom kanalu, brate. O, prijatelju, možda vidi samo kod mene na kanalu. I nigde više, prijatelju. Nigde više, dobro. Deki, mu se dešao tako kad si pao, pa lako zemljuče. Kako ide, šta bi sa onim ovcama, stvarno ne zamijeti. Stonim, prijatelju, da izjedem neko drvo. Čekaj, prijatelju, pojedem ovde, pojedeš i F6, et. Šta je, ti to vidiš, što ja ne vidim, dobro, komila tačka kom. Šta ti to, prijatelju, vidiš, što ja ne vidim, brate? Prijatelju, šta ti to vidiš, što ja ne vidim, et. Čekaj, stani tu, prijatelju, uf. Pretim dama G6, dobro, pozdravili su se, ovce na bravi jesu. Dekin klip sa ocenom 1, najboljih milijuna, hvala ti puno, deću i sa Magarinjom. Pio možda se vidi kod Deki, jer imaš par kanalni na Magarinju, jeo te i tako dalje i tako dalje. Deki, jel bi preda dobiješ ako moro 4 puta ili kada se na jednom jeti? Bili igrač u crnim svetom, nije prvom Deki, znaš ko je Dragan? Ne znam stvarno zemljače, veži ga zemljače, God Gameser. Pa dobro, čisto malo šala za zemlje. Dođi kod Deki, bre, dobijem jednu partiju, bre, čara, da skinem kajš odmah, bre. Jednu partiju dobij, bre, jednu partiju dobij, bre. E, tako je, volim ove sa titulom i pobegni zemljače. Pobegni, et. Znaš ovo, znaš ono, et. Ne vidiš kako je kad ja ovo odvrnem ringlu. Čekaj, stani samo malo, et. Samo da vidiš kad ja odvrnem ringlu. Skinem kaj, sunce ti poljubim, sve ću da skinem, brate, mili. Pa da vidimo je. Pa nevjerovatno je. Sad mir u kući, zemljače. Nemoj ovo, nemoj ono. Deki, znaš koje sutra mi ne voli zvani džubre, nek ide život je. Sunce ti poljubim, jedna partija, et. Eto, jednu jada dobijem, brate, mili. Čekaj, stani, prvo levom, brate, znači prvo levom, pa desnom, brate. Mrrrr, zavornem do kraja, sunce ti poljubim, je. Pa, nevjerovatno, brate. Oni mene sa 90-ih kustor dobije, ja dev, pa kad odvrnem, da odvrnem mi. Nemoj da skinem, šta se, da ne skinem sve, brate. Ajde da vidimo, brate. Ajde da vidimo, brate. Dođi kod Dekija, brate. Tako se kaže, brate. Dođi kod Dekija, brate. Skidaj s kajiš, zemljače. Što misli za neću da skinem kajiš, Krisi, brate? Što misli za neću da skinem kajiš? Pripremi neki karakando to vesel, voli narod, pa to ti je, God Game, God Game, God Game, i kad izgubite, i kad dobijete partiju, uvek je God Game. Da, da ne zaboravimo, bitne stvari što treba se pridržavati u šahu, nemojte žuriti, kada čovjek odigra partiju, šta pratiš tim potezom, borba za centar, nemojte igrati istom figurom u otvaranju, više puta, svaka figura, sve figure moraju da rade, gledajte koliko toliko da imate zdravu pešu strukturu, kralja 100 presklonite iz centra da topovi rade, uvijek imate kontra igru i ono da kažemo možda najvažnije, da kažemo svaka stavka najvažnija za sebe, ali ova je možda najvažnija, gledate, igrate, analizirate. Hoćeš ti mene, ali ne smiješ, koji treba zašto da je djeca brojni tablet na trenutak, skidaj kajš i et, zetska mašina je mojeg vrću, ome spava, vrati se da te krenem sa pobjeda, sta bravo, ne znam sad kajš, prešaci kao pa nevjerovatno, znači nevjerovatno, čekaj, stani prijatelj, samo pa lako, dobro. Ko je to rekao, zašto te rekao, eto, uvek je God Game, i kad izgubite, i kad dobijete, uvek je God Game, to smo se složili, uvek je God Game. Znači sad čovek odigra u G5, zapalio celu tabu, pa ja kad ne žurim, meni padne zastavica, deki nešto tu se naklapa, eto, stvarno ne znam, znači, stvarno ne znam čemu se radi. Izvini da ti deki kaže, stvarno ne znam, evo i Kris. Kris, odigraj nešto, eto, deco, nemojte gledati, hoće da ja nešto radi, eto, Kris. B, ne možeš tako govoriti, ko je to rekao, zašto te rekao, eto, mislim na G5,
Kris, odigra neki potez, Kris. Nemoj da si na kraj srca. Kris, odigra neki potez, Kris. Nemoj da si na kraj srca, Kris. Odigra neki potez. Odigrao sam snagom 3100, brat. I posle da budem ja kriv. Nemoj posle ja da budem kriv, lepotice, brate. Jel te čak i prijem. Ćuš to, Kris, jer zaspojete. Znači, naravno, sa idejom. Hoćeš tu, prijatelju, ili ovde? Sa idejom, God Games.